Ove godine slave 35 godina postojanja. Vranju su dali jedan svetski festival, ove godine 14. po redu internacionalni festival animiranog filma Zlatni puž. O njihovom uspehu govore brojna priznanja i nagrade. U Srbiji gotovo da nema festivala na kome nisu osvojili jednu od prvih nagrada ili prvu nagradu. Sa mnom danas Snežana Trajković, urednik programa škole animiranog filma u Vranju. Snežana, kako je biti prvi među prvima? Pa veoma je lepo, jer je ŠAF poznata i priznata škola u Srbiji. Mi smo nosioci razvoja dečjeg animiranog filma decenijama unazad. Prosto smo se tako profilisali na državnom nivou. To je pre svega jedna uloga koja nosi dozu treme i dozu obaveze da morate konstantno da napredujete, da se menjate, da mnogo učite, da se prilagođavate različitim situacijama unutar i sve ono što je spolja, pa sad u ovom trenutku geopolitičkih dešavanja i ono što se dešava van granice države. Tako da je lepo, ali, kažem, zahteva dosta posla, dosta truda u različitim sferama, ne samo na polju dečije animacije. Tako da može da bude više ili manje komplikovano u zavisnosti od toga da li se radi o svakodnevnom radu ili o organizovanju nekih glomaznijih susreta i projekata. Pre nego da porazgovaramo o Zlatnom pužu, što i jeste tema ove emisije i jubilej, eto, recite nam koliko dece za 35 godina prošlo kroz školu animiranih filmova, koliko filmova je ovde napravljeno, koliko gostiju iz inostranstva je ugostio ovaj festival i vi kao domaćini? ŠAF postoji već 35 godina. Osnovan je na temeljima kluba ljubitelja filmske umetnosti 80. godina. Onda je u okviru kulturno-umetničkog društva Abrašević postala sekcija škola animiranog filma, nastala po ugledu na čuvenu školu dečiju u Čakovcu. Hrvati su u to doba, tih 80-ih, imali kudi kamo bolje razvijen animirani film. Postoji čuvena Zagrebačka škola animacije koja je nastala još posle Drugog svetskog rata, kada je počeo animirani film da se razvija u Rusiji i u Hrvatskoj. A onda je došlo i do formiranja Beogradskog kruga, kako se to kaže. Ovo sve govorimo o periodu posle Drugog svetskog rata, kada su nastali prvi animirani filmovi profesionalni, ne govorimo o dečjoj animaciji. Ali priznajemo da je ŠAF nastao po ugledu na te neke dečje studije koji su u Hrvatskoj bili jako rašireni. Oni dan danas imaju veliki broj dečjih škola. ŠAF je tad nastao u okviru tog kulturno-umetničkog društva i funkcionisao je kao društvena organizacija do 2011. godine, jer u tom vremenu socijalističkom postojali su udruženja koja su se finansirala iz budžeta, ali da bismo 2011. smo odlukom grada Vranja postali javna ustanova kulture i promenili smo svoj pravni status i osigurali postojanje ove škole i bivstvovanje na toj kulturnoj mapi. Tako da od 2011. funkcionišemo kao javna ustanova. Zaista je veliki broj dece prošao kroz ŠAF. Znači, princip rada se nije menjao, bez obzira što smo menjali svoje formalno-pravne statuse. Ekipa je ista koja funkcioniše ovde, ali to je opet, da kažem, još jedan vid nekog prilagođavanja našeg datim situacijama, pa u ovom slučaju, da kažem, pravnom okviru. Sa decom se radi svake srede i subote, sredom prepodne i popodne, subotom svakog popodneva. Deca se upisuju na ŠAF drugog razreda osnovne škole. Nekih dve decenije se uopšte članarina nije plaćala, a onda je ona postala simbolična, sada je to 600 dinara mesečno. I imamo susreti sa njim svakog petka, kada imamo kreativnu radionicu, jer opet, da kažem, to prilagođavanje datim okolnostima. I primetili smo da je motorika dece i mladih na sve lošijem nivou, rukopis, verbalna komunikacija, znači apsolutno radimo sa decom koja u odnosu na populaciju od pre 20 godina
imaju neko znanje i veštine koje se tiče novih medija, tehnika i tehnologija, ali zato novim nekim bazična neka znanja, veštine koje se tiču verbalne komunikacije, motoričke, čitanje, pisanje, izražavanje i svih ostalih tih motoričkih veština su na mnogo nižem razvoju. Zbog toga svakog petka mi koristeći različite prirodne materijale, drvo, kamen, kanap, onda pravimo različite upotrebne predmete kako bi pomogli njima, onda su to i proizvodi koji se veoma često prodaju u humanitarnim akcijama. I da odgovorim konkretno na pitanje, ovo za u produkciji Šafa ima 350 filmova ove godine, znači tačno 350 za 35, a po mojoj proceni blizu 3000 dece je prošlo na Šaf. Neki se zadrže mesec, dva, tri, a neki se zadrže 7, 8, 10 godina i to je zapravo naša prednost. Jer mi smo njihovi edukatori najduže nego bilo ko u formalnom sistemu. U formalnom obrazovanju vi imate učiteljicu učitelja, pa onda razrednog razrednu, pa onda i u srednjoj školi. Svi oni prate možda 4 godine, a kod nas mi određenu decu pratimo po 7, 8 i više godina, 10. I onda zaista na neku decu možemo da utičemo i da ih preoblikujemo i da, ne mogu da kažem da vaspitavamo, ali da učestvujemo u tom procesu njihovog oblikovanja, istasavanja i formiranja kao ličnosti, ne samo na polju filma, filmske umetnosti i animacije, već i uopšte u nekim životnim situacijama, jer veoma često ili mi putujemo na festivale širom sveta ili nama svet dolazi ovde pod noge, tako da i ta, da kažem, neka socijalna inteligencija i taj isto neki segment ličnosti bilo koga, pa i dece i mladih, je nešto što ovde može da se preoblikuje i da se utiče na to. Kako je koncipiran zapravo Zlatni puž ove godine, 14. internacionalna radionica? Već smo rekli u najavi da je Šaf Vranju dao zapravo jedan svetski festival. Kako izgleda i šta radite vi u tih, on je krenuo pre nekoliko dana, šta radite u tih nedelju dana, desetak dana, koliko traje festival? Ovako, znači, Zlatni puž je najznačajniji projekat Šafa decenijama unazad. Prva internacionalna radionica je održana 1997. godine, znači radi se o internacionalnoj dečoj radionici animiranog filma, čiji se koncept i glavni program nije menjao od 1997. godine pa do 2022. Prateći program i tehnike kojima se mi bavimo da bi došli do ispunjenja tog koncepta se menjaju u zavisnosti od potreba deci i mladih sa kojima radimo. Radi se o tome da imamo tri grupe sa tri različita voditelja koja dolaze iz sveta. U ovom slučaju je to gost iz Indije, Italije i Bosne i Hercegovine. Ljudi dolaze sa mentori sa decom i mladima. U ovom slučaju imamo decu iz Italije, Indije, Bosilegrada, Čačka i Vranja. Deca rade u mešovitim grupama. Iz ovih nekoliko dana mi ćemo imati tri animirana filma u tri različite tehnike. U ovom slučaju imamo plastelin, kolaž i crtani film. Usput imamo prateće programe koji podrazumevaju izložbe, neke tribine. U ovom slučaju imamo svečano obeležavanje 35-godišnjice festivala, Šafa uopšte. Izlet i razlikuje se tema. Ovog puta je tema za sva tri filma brojanje, odbrojavanje, 35, proslava, žurka, rođendan. Mi smo zapravo tako i učili animaciju, jer su zaista mnogi poznati animatori iz čitavog sveta bili ovde, jer mi smo generacija koja nije mogla da ima formalno obrazovanje iz animacije, jer ga prosto tada nije ni bilo, tih 90-ih godina. Od 2006. organizujemo i Svetski festival dečijeg animiranog filma. Budžeta koji je za jug Srbije i za Vranje relativno veliki, obe manifestacije su bijenalnog karaktera, tako da se u parnim održava radionica
klasičan workshop gde se radi, a u Neparnim se održava takmičarski festival. Znači, organizacija obe ove manifestacije se malo, se razlikuje, a sve ukupno je to Zlatni puš, tako da... Vi ste u nekoliko reči morali da opišete energiju koja se desi u tih nedelju dana, šta bi se rekli? Pa to je jedan sudar kultura. Eto, samo to mogu da kažem, jer vi kad na jednom mjestu imate Italijane koji slabo govore engleski, ali su toliko temperamentni, ovo će nešto da igraju, da izađu uveče. Imamo jedna od Italijanki ima 72 godine, a žena je prepuna energije. Onda imate Indijica koji dolazi iz jedne sasvim druge kulture. Ovo, pa čak i ovdje imate Čačane koji imaju jedan temperament, imate Južnjake, Vranjance, čak i se i mi verbalno veoma često što imate decu, ako ovi naši Vranjanci pričaju na vranjanski, ovi Čačani ih neće razumeti. A onda imamo i Bosele građane koji malo vuku i na bugarski. Tako da, znači, sudar kultura. Sudar kultura koji stvara takvu jednu kreativnu energiju koja može samo da bude jedan savršeni produkt na kraju, koji naravno neće biti savršeni i ne treba da bude, jer se sve to radi u nekoliko dana. 1001 problem može da bude: nemate stalak, nemate kameru, nemate dobro svetlo, nemate dobre uslove. Znači, zapravo uslovi su ti koji nama uvek fale i zato sam ja impresionirana vašom produkcijom. Ovo, jer mi sad recimo snimamo, ovi rade u kancelariji, tu rade, snima ovamo, ovdje je bio tonski studio, Indijac je ovdje snimao zvuk, naravno 1000 stvari od napolje, ali nema veze, bitno je da se radi i to je ko se čuje, to nije nešto što može da smeta, može samo da koristi. Mislim, dovijamo se, šta da vam kažem, mislim, niti imaš dovoljno kamera o svetlu, mislim, kaki, to tek i da ne pričamo. Tako da, ali zapravo, lako je raditi kad su savršene uslovi, ali treba raditi kad su nesavršene uslovi, zato respekt i više za... se truditi da to bude kvalitetnije. Ne da se trudite, nije stvar samo i da se trudite, ovako vi imate opterećenje, sad će kamerman, da li je sve to savršeno, a naravno vidjet će se i radijator, vidjet će se i ovo, tako da nema savršenog kadra, niti savršenog sagovornika, a kaže, mi koristimo sve to, ali evo, mislim, decenijsko iskustvo kaže, uvijek je to sve tako divno i lepo, dovoljno da to deca rade i da oni steknu neko iskustvo, a mi smo svi ovdje manje bitni. Kakva je iskustva deca stiču na tim radionicama? Kakve utiske, eto, vaše iskustvo govori, kakve utiske nose gosti iz Vranja kada krenu odavde? Šta im je zajedničko tokom ovih godina? Su dolazili ljudi stvarno iz najrazličitih zemalja i različitih kultura. Šta je ono što im se sviđa ovde, šta je ono što im se sviđa u vašem pristupu, koliko se tehnike razlikuju, to kako vi radite recimo od onoga kako se radi u Indiji, da li se uopšte razlikuje? Pa što se tiče tehnike, alata koji mi koristimo, to je to, znači nema tu, to su tehnike poznate, pikselacija, pesak, kolaž, to je svuda isto, svi snimamo sa kamerama, sad već možete i mobilnim telefonom da napravite animirani film. Šta se razlikuje? Razlikuje se u tome što mi imamo dobar prostor, fantastičan prostor i skoro su 90% njih, ma ne mogu slobodno da kažem, 99% ljudi koji bi ovdje kod nas nema ovakav prostor u centru. Pod broj 2, imamo problem sa tehnikom, znači kogod je došao, on je imao bolju tehniku nego mi, jer smo mi javno ustanovi, mi zaista ne možemo da pratimo tu neverovatnu brzinu promjena tehnike u filmskoj industriji, znači to je nemoguće. Ako vi kupite sad jednu kameru, sljedeće godine ona je već zastarela, tu nema dilema. Ako sad kupite računar, sljedeće godine je on zastareo. Znači tu, da kažem, može biti kaskamo, ali smo dobri u improvizaciji i u rešavanju problema, jer problema uvek ima, naročito ako imate 50 gostiju, pa onda tu dođe i neko iz grada, pa onda dođe neko iz prenoćišta, pa onda dođe i neki novinar i onda to hendlovanje sa različitim ljudima je zapravo, ali tu smo dobri zaista, znači uigrani smo tim i tu i vrlo lako uskačemo i to je zapravo što ljude impresionira ovdje. Vranje je izuzetan grad baš zbog toga. Ljudi su i time isto impresionirani našom hranom, ako pričamo o strancima, našom hranom, našim postignućima u svetu. Time su iznenađeni čak i ljudi koji dolaze iz Beograda.
jer Vranje je nosioc razvoja dečijeg animiranog filma, a ovo što mi imamo ovde prosto nema u Beogradu, ne zato što smo mi mnogo dobri, nego prosto na kraju i jesmo dobri, ne trebamo da budemo skromni po tom pitanju. I onda tako, kad dođu ljudi vide kao wow, pa kao svaka čast, kao pa kako to, super. Ali naravno, decenijski rad iza nas i neverovatan entuzijazam, i to nebitno da li si ti direktor ili si ti urednik programa ili si ti producent i možeš prvo da kuvaš kafu. Evo, kad ja sad završim ovde, idem u salu pozorišta i već dobrano kasnim da kačem izložbu u Špenadlama. Tako da to prosto mora, i malo pre smo i neformalno pričali, to ko si ti, šta si ti, to te određuje, i to deca ovde na šafu zapravo to, mi njih tome učimo. Znači, jako je bitno da si ti obrazovan, da ti imaš znanje, da ti imaš veštinu, a šta si ti završio, to je apsolutno nebitno, i da ti budeš dobar čovek i da imaš dobru tu komunikaciju i da budeš šmeker. A to se samo uči iskustvom i to ne može tek tako da se desi. I to je zapravo suština ovde. I kažem, mi smo vrlo gostoprimljiv narod i gostima svima jako prija. Dobro, mi jesmo gostoprimljiv narod i gostima to prija. Rekli ste šta Vranje nudi gostima koji dođu ovde, i Vranje treba da se ponosi školom animiranog filma i ovim festivalom. A šta je Šaf dobio od ovog festivala za uzvrat? Pa ne znam u kom smislu, materijalnom? Ne mislim u materijalnom smislu, u smislu napredovanja, prepoznatljivosti. Pa mi samo nadograđujemo, znači mi samo nadograđujemo, to pritom to što sam rekla da se mi prilagođavamo, mi nadograđujemo novim tehnikama, novim ljudima. Mi sad, ranije, na primjer 90-ih smo imali problem da uopšte kad pozovete nekoga da dođe u Srbiju da gostuje, bilo je jako, jako teško da vam dođe Amerikanac u vreme 90-ih u Srbiju. Pa onda smo imali 99 u Kosovo, i onda kad čuje Vranje blizu Kosova. Znači, mi sad imamo, da kažem, tu lagodniju poziciju da ako pozovemo nekog iz Rusije ili iz Italije ili iz Indije, on neće postavljati pitanja, aha, da li ste vi na balkanskoj ruti gde su migranti, da li ste vi blizu Kosova, da li ima neki rat negde, oni će doći. Znači, mi sad imamo s te strane tu, da kažem, naš CV je takav da ljudi zaista rado dolaze ovde, jer znaju ako ovde dođu, onda oni to mogu u svoj CV da napišu i da to bude i njima dobro. Znači, kako da kažem, mi smo formirali sami sebe i ovu ustanovu kao takvu, i kako da kažem, ja lično sam putovala po nekim festivalima, to je meni benefit mnogo veći nego bilo šta. Ta čast i zadovoljstvo da radite sa nekim koje je napravio Baltazara, koji je pionir animacije jugoslovenske, ljude koje smo mi ovde upoznali, koji su ovde bili sijaset sa različitih meridijana, neko ko je najpoznatiji animator u Japanu, ili neko ko iz Švajcarske, i to je zapravo najveće bogatstvo, da vi upoznate različite ljude i da vi vidite kakvi su to ljudi i što su ljudi ispunjeni, obrazovaniji i uspešniji. Oni su mnogo prizemniji i lakši za komunikaciju bez onog nekog ja sam, da. Tako da to je nešto što je nama ovaj Zlatni puš doneo, olakšanu neku, da kažem, poziciju. Evo, za kraj samo pitanje, kada ostanete sami sa sobom i kad napravite neku retrospektivu šta se dešavalo unazad 35 godina, ovde na šta ste posebno ponosni, i šta bi bio najveći uspeh ove škole? Pa da smo uticali na nekoga da sebe oblikuje, preoblikuje i postane bolji čovek u različitim, da li je to obrazovanje, da li je to komunikacija, da li je to odabir, šta će da studira. Znači, borimo se čak i sa roditeljima, moram da ispričam. Znači, imali smo dečaka koga je mama i tata kao upisaći srednju medicinsku školu. Dečko niti voli medicinu, još sprema ga mama da on bude ginekolog, a on odmah se ovako ucrveni ovde. A dete voli da crta.
I mi smo nekako uticali, a to nije lako uticati na prosječnog Vranjanca da njegov sin upiše akademiju, a da ne uči za doktora, a dobar đak. I mi smo nekako uspeli, a i to isto odgovornost, šta da on ne uspe i ne bude ništa, onda će taj da dođe i da kaže roditelj, eto, a mogao je da bude uspešan doktor. A završio bi, mi imamo, srećemo se sa silnim doktorima koji su doktori, a zapravo nisu, nemaju tu želju i tu strast. I taj dečak je završio akademiju, završio je u Americi, naravno preko Aljaske, preko San Franciska do Chicaga, uradio je fond koji je Nike otkupio, uradio je idejna rešenja, sada je fantastičan i uspešan dizajner. Ovo, i sad, kako da vam kažem, pa zar nije to divno? Da mi nismo tad vršili pritisak, a vršili smo pritisak, i to ja sam tad imala možda, pa sad ajmo reći, možda 10-15 godina manje. I sad kako će jedan roditelj tad mene, a tad možda nisam imala ni svoju decu, otišao je odavde i rekao, majde kao, kad budeš imala svoju decu, tad možeš da mi kažeš. Znači, to je ta odgovornost, ali pritom i petlja. Pa nema veze, ti kaži, pa sad možda će da uspe, ali e to, da neko posluša i utičeš na nekoga, pomogneš nekome, i jako je bitno da si vredan čovek. E, i to je isto nešto što sva deca moraju da shvate, a i svi mi odrasli. Znači, rad, red, neki disciplina i to je to. Snežana, hvala vam na razgovoru i još uspešnih narednih 35 godina. Hvala vam. Žele južne vesti. Hvala vam. Moje ime je Milica Dejanović. Gledali ste emisiju 15 minuta.